Ja nisam prvi put u Fažani, ja sam puno puta dolazila u Fažanu, sudeći po mojim godinama, mogla sam puno puta da dolazim. Zašto je nama važno u Institutu za medije i različitosti, organizacija koja je u Londonu, zašto nam je važno što ovo radimo upravo u Fažani? Dva razloga. Jedan, Fažana je jedini grad na svetu koji je zvanično grad prijatelja novinara. A za nas je jako važno da novinari imaju gde da odu i da se osjećaju sigurno. Drugi razlog je ovaj festival koji ove godine, kao što vi znate, ima za temu različiti, a isti. A za nas različitost biti drugačiji po veroispovesti, po rasi, po etnicitetu, po seksualnom opredeljenju, po rodnosti je jako važno da imamo pravo da ispoljimo svoj identitet i da mediji na pravi način o tome govore, bez stereotipa, bez predrasuda. I to je upravo o čemu govorim ovde na festivalu, a to je tema festivala, dakle presrećni smo što smo došli upravo ovde. Nama je ovo deo formiranja mreže za izveštavanje o različitosti i zapravo, kao što je Milica pomenula, tema nam se sasvim poklopila sa ovim festivalom i jako nam je drago, mi koliko smo shvatili, ovo je zapravo prvi događaj koji se dešava uživo i koji okuplja novinare. Drago mi je da smo pioniri svetski, u nečemu. Svetski, od kad je pandemija počela. Tako da nam je drago da smo pioniri u nečemu i drago nam je što smo baš u Fažani u vreme kada ljudi manje putuju, kada manje posećaju more, mi smo dobili zapravo privilegiju da budemo na jednom lepom mjestu i uživamo u moru, tako da uživamo i u različitostima, ali i u lepom okruženju. I hoću da dodam samo da je fantastično da organizatori ovog festivala, iako su svi volonteri, kao i vi ovde, sve je organizovano na visokom profesionalnom nivou. A mi to radimo, kako Ivana reče, znači imamo ljude koji su ovde, imamo ljude koji putem interneta komuniciraju sa nama, tehnički funkcioniše, komuniciraju jedni sa drugima, a posle meseci i meseci izolovanosti divno je da ljudi mogu da se spoje, bilo da su u Rusiji, kao što ćemo imati večeras koleginicu, ili u Americi, ili u Albaniji, ili evo ovde svi u Fažani. Znači ovaj online način rada vas nije omeo u vašoj namjeri? Ne može ništa da nas omete u onome što želimo da radimo, pogotovo mi kao žene, sve možemo. On your right-hand side you should see the list. As an ally to... Zapravo je to možda bio jedan izazov, kako svi smo sada iskusni u online događajima od kako je pandemija krenula. Naravno, pre toga bili smo iskusni u organizovanju događaja koje se dešavaju uživo. Mi smo ovde i u pioniri još nečemu, spajanju online i offline događaja. Prevazišli smo sve izazove i sada mislim dobro funkcionišemo. Nadamo se, barem.